Drugi problem je prokrišljavanje crkva. Niko nije nadležan za crkvu. Zamislite vi to. Da niko nije nadležan za crkvu, onakvu lepoticu. Moram da priznam malo koje selo to ima. Onako crkvu. I sada to prokrišnjava možda na jedno 5-6 kvadrata, to su ploče izgorele od sunca, od mraza, od kiše, od vetrova i od svega. I kisne nam taj deo. Ja sam snimio to telefonom iz polja, iznutra i obratio sam se namesniku, valjda on starešina svih crkava tu i osoblja, ja ne razumijem se u tu hijerarhiju, i došlo je do toga da mi napišemo zahtev da bi on poslao to vladiki tamo u Nišu. Mi bi volio da vladike i dođe kod nas, ako je mogao pokojni patrijarh Irinej da osvešta našu crkvu, može i vladika valjda da dođe u Pakrišicu da vidi kako mu hram propada. Nije hram samo moj. Hram je... Mi smo samo grešnici. Ali moramo da vodimo računa o tome. A da dižu svi ruke, žalostno. Mi ćemo to da napravimo, nije to problem, nemamo majstora. Eto, ovim putem želim da se obratim da nam neko predloži nekog majstora koji može da to uradi na crkvi. Da te ploče, donećemo mi ploče, imamo para da ga platimo. Imamo ploče, imamo skelu, moj sin je doneo skelu, sebi kuću da popravlja, i tu skelu ću ja da ustupim, da se to odradi, samo nam treba majstor. Znači, to je isto veliki problem.